Koliko je hrskavo, a sredina je lepa mekana. Pravimo brzi ručak iz Rerne, hrskavu piletinu i mlade krompiriće bez muke za čas posla. Ovdje imam pripremljen, očišćen, oljušten i opran mladi krompir. Ove komadiće koji su malčice veći preseći na pola, a ove ostale ostavljam da budu celi. Vidimo, imaju tu još koji, evo imaju ovaj, jer želim ovako veće komade. Prvo što ću da uradim jeste to da dodam malo maslinovog ulja, možete koristiti bilo koje ulje. Dodajem malo suvog začina, malo sušenog ruzmarina, zato što nemam svežeg. Miks začina za krompir ne morate dodavati, ali eto, zašto da ne. Sada ću sve ovo da izmešam. Rernu sam već uključila da se greje na 200 stepeni. Sackati mrvicu putera, pa prebaciti krompir. Zatim ga ubacujemo u rernu da se peče na 200 stepeni 10 minuta. Umeđu vremena ću pripremiti i meso. Ovdje imam 2 pileća filea i isackaću ih na sitnije komadiće. Kada smo isekli meso, malo ćemo ga uz pomoć čekića istanjiti. Razbit ćemo jedno celo jaje, a zatim ga i umutiti. Dodat ćemo 1 kašiku suvog začina, možete naravno i soli umjesto suvog začina. 1 kašiku senfa. I to promešajte. Zatim ćemo dodati grčki jogurt. Dodat ćemo nekoliko kašika. Evo recimo nekih 6 kašika će biti dovoljno za ovu količinu. Promešat ću. U jednu najlon kesu sam sipala malo cornflakesa. Usitnit ću ga uz pomoć čekića. Premazat ću pleh sa malo maslinovog ulja, možete naravno i obično da koristite. Uzet ćemo komad mesa, umočiti najpre u ovu smesu, a zatim staviti u kesu sa cornflakesom. Zatim izvaditi i ređati u pleh. Kada smo napunili pleh, odozgo ćemo malo preliti ovako sa uljem. I ubacujemo pored krompira da se peče. Ubacujemo i meso da se peče. Koliko je hrskavo, a sredina je lepa mekana. Vidite vi kako krompir izgleda fenomenalno, a evo ga, lepo je ispečen iznutra, sočan, ukusan.